E sada ćemo malo o toj organskoj hrani i o organskim baštama, i to u školama. Tim povodom moji gosti Zoran Mitrović, Zoran, dobro dan, dobro nam došao, i Željko Stevanović. Dobro dan, Željko. Ecofan Kamp imao sjajnu ideju i nekako stigao do realizacije. Svaka čast. Da, hvala. Hvala još na pozivu u vašu emisiju. Ideja, kao što ste već najavili u početku, sasvim nešto novo. Ne u svetu koliko kod nas. Postoje te bio bašte, postoje organske bašte, postoje razno razne aktivnosti koje pokušavaju privući decu, odvući decu od telefona i laptopova, računara i tog nekog virtualnog sveta i neku realnost približiti. A mi smo se igrali, družili i u protekla dva dana baš napravili nešto jako lepo. Kako je bilo prethodne dva dana? Da, pa bilo je odlično. Ne znam kako može da bude drugačije sa decom. Njima je to dosta uzbudljivo. Oni su dosta ime interesantnije nego nama, lično. Tako da mi smo te neke ideje pokupili iskreno u inostranstvu već kad smo bili u Nemačkoj. Jer oni to već dosta dugo rade, naravno, samo što to kod nas treba tek da zaživi. Još uvijek je pilot projekat, naravno, ali nadamo se da će ovo da doživi neku veću priču. A gde ste sada? U kojoj školi ste bili? Juče smo bili u školi Milutin i Dragan Todorović, prekjuče je bilo u školi Mirko Jovanović na aerodromu, tako da stvarno je bilo jako interesantno. Deca sve hoće da rade. Aha, eto, zainteresovani, hoće. Sve hoće da rade, da, ništa nije teško, njima čak i zemlju da vuku, što je nevjerovatno. Je li to bilo van nastave ili... Pa... Mislim da objasnimo to što ništa nije teško. Aha, da, da, van nastave. Dobro, kako ste odebrali učenike koji će da učestvuju, ili su se oni sami birali ili kako? Pa, pre svega imamo odličnu saradnju sa već pomenutim školama, kao što je Željko već naveo. One najaktivnije učiteljice, ako možemo tako reći, najaktivnije po znacima navoda, jesu zaista, to je činjenica. Ponudili su njihove časove prirode društva ili poznavanje društva, kako se sad zove, da se radi tako nešto. I iskoristili smo baš tih 45 minuta, je malo duže bilo na 55 i nisu žele da se otići čak i na veliki odmor i mali odmor, kako se već to uklopilo. Bilo jako fino. Bilo jako lepo. Deca, kao što je već Željko pomenuo, uživaju u svemu tome i vrlo je zanimljivo vidjeti kako svu tu zemlju vrlo rado razbacuju na mjeste u ovoj poziciji gdje će te biljkice lepo... Šta ste posadili? Koje biljkice? Aha, pa bilo je tu paprike, paradajza, bilo je tu kukuruza. Ukras, cveće? Da, cveće, da, neko cveće bilo. Jel ste imali priliku da se njima pričate upravo o toj organskoj zapravo hrani, odnosno organskom povrću uglavnom, jel tako? Pa dobro, da, više to je bilo uspud. Koliko oni znaju o čemu se radi? Koliko su informisani na tu temu? U takvom ranom uzrastu. Jeste, stigli ste da pričate? Jesmo, da, zato što naša ideja kao takva da se desi u gradu Kragujevcu postoje već dve godine. Čuo sam da već ljudi u nekim drugim gradovima imaju planu i žele to da rade. Setio sam se toga 2005. ne znam, pre 10, 12 godina, pre 5, a niko nije realizovao. Znači prvi ste krenuli? Mislim da jesmo. I ako nismo, nema veze. Super. Mi ne znamo za njih, ali evo neko je čuo za nas. Važno je da ima organskog povrća. Bitno je da, naravno. I tačno pre dvije godine mi smo imali aktivnosti unutar učionice, ali te bili smo u toku zime aktivnosti koje nisu iziskivali nekog aktivnog rada ili učešća, ali unutar učionice predstavili tu ideju. Deci jako dopelo, jo, kad će to proleće, da se družimo, da zajedno čeprkamo tu zemljicu, da se poigramo. I to je vreme došlo. Grad je izašao u susret, naravno, podržao jedan od naših projekata, gde jedna od aktivnosti jesu organske bašte u školama, a druge o tom potom, one će tokom leta i tokom jeseni. Tako da smo došli do tog konačnog cilja i te bašte su zaživele. Dobro, znači sad smo posadili povrće, cveće, što rekao smo, i šta ćemo sad? Ko će o tome da brine? Ide letnji raspust, jel imate neki plan? Da, pa trebalo bi mi s vremena na vreme da dođemo u te škole, da obratimo pažnju čisto, pošto naravno djeca neće biti tu. Naravno, dozvoljeno je svima, mogu i oni da se dogovore s učiteljicama, da dođu s vremena na vreme i da obiđu svoju baštu, naravno. Jeste letnji raspust i sve to, ali... Ali dobro, sada imaju razlog da svrate do škole. Ali naravno, da. I niko ništa neće da pita. Pa, nadam se. Tako da, jer stvarno, opet kažem, ponavljam, bilo je veliko interesovanje, tako da se nadam da će oni brinuti o tome.
Kakav je plan kada te biljke niknu, pa šta će, kako ćete se organizovati, jer postoji plan do kraja procesa, jeste sve? Apsolutno, kao što je Željko već pomenuo, vrlo su deca zainteresovana, pored toga moram pomenuti i učitelja, odnosno učiteljice koje su, koje vode svoje odeljenje. I onda zaposleni u škola, znate, tetkica, ne znam, domar je vrlo, vrlo pozitivne reakcije i rekli su da ono što mogu raditi jeste zalivati i voditi računa da to sve bude kako je postavljeno, da neko to ne naruši. Unutar ograđenih tvorišta to zaista verujemo da neće biti nikakvih problema, a kasnije jel te one će rasti, mora se zalivati, mora se brinuti o njima. Kada dođe jesen i deca ponovo u školu, vidjet ćemo dok je to sve stiglo. I ono što je neki cilj na kraju krajeva jeste da mi uberemo te neke plodove i malo više opet učimo zašto je to bitno, zašto je on takav, zašto je paprika te boje, zašto je ovako, i tako da postoje to milion i jedno pitanje koje treba odgovoriti deci. A na kraju krajeva, eto, plodovi nekog rada našeg, pa da zajedno pripremimo neku salaticu ili da probamo kako je to sve ispalo, to je neka kruna ovog malog projekta. Dakle, da na kraju pojedete to zdravo organsko povrće. Da. Ideja je sjajna. Kakav je plan, da kažem, dalje za realizaciju ove ideje? Prosto koliko imate sredstava na raspolaganju i da li to možemo da proširimo ili će se ovde, da kažem, priča završiti do nekog novog projekta? Neće se sigurno završiti, to nećemo dozvoliti. U našoj prirodi, kao eto, Eco Fun Camp, od 2011. sve ono što smo krenuli, nekako želimo da napravimo na nekom višem nivou svake naredne godine. Ono što nas očekuje naredne godine jeste da ćemo svakako raditi više na još mlađim generacijama. To je, idete u vrtiće. Nazad, idemo drugi, prvi i onda u vrtići. Vrlo je bitno da radimo sa decom baš u tom uzrastu, zato što oni već tad razvijaju neku svoju percepciju. Jeste, naravno, da roditelji i okruženje stvara neku sliku svega oko njih, ali ako se mi tu pojavimo kao neki drugari, malo samo stariji, nekoliko desetina godina, ako smo samo malo stariji od njih i zajedno radimo nešto totalno prirodno, normalno, lepo i poigramo se zajedno sa njima, verovatno će to napraviti neku dobru priču za budućnost. Eto, možda možete ove malo starije drugare koji sada već imaju iskustvo, koji će paziti biljke i zalivati ih, voditi računa o njima, na kraju ubrati i pojesti, da povedete sa vama i možda će to klincima biti još interesantnije, a vidjet ćemo kako će to da izgleda u vrtićima. Ja sam sigurna da će vama biti beskrajno zabavno sa njima. Da, kao i do sada. A i njima kada opet stignu te voćkice i povrće da se lepo oslade. Hvala vam mnogo što ste bili sa nama. Ideja je super, nadam se da će zaživeti i da možda neće biti potrebno da svaki put vi dolazite i to pokrenete. Možda će to da se proširi u školama u kojima ste bar postavili te baštice. Pa se iznenadimo. Nikako na uštrb terena košarkaškog ili fudbalskog, ali ima tu prostora. Ima dovoljno mesta. Može. Ima dvorište, naravno. Odlično. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Mozaika i još jednom zaista čestitke kako za ideju, ali pre svega za to što ste stigli do realizacije.